Ja sam u obavezi večeras da kažem jednu stvar. Vidite šta doživljavamo mi iz DPS. Vidite li mi da se mi hapsimo za račune ko je jeo restorane, ko je pio, šta je ko radi. Jer mi nismo sigurni za ovoga studija da ćemo iza. Love nas kao zečeve. Ova ekipa SPO, to je Srpski pokret obnove iz 90. godina, kao što je bio Vuk Drašković i Vojislav Šešelj, na tome liči Nović i gospodin Šuković. I tako im se zove SPO, Srpski pokret obnove. Na čelu sa gospodinom Borisom Bogdanovićem, jedan vrhovni poglavar tih hapšenja. I ne kaže što su uveli akcizu na Coca-Colu. Što ne kažu što su uveli akcizu na Coca-Colu? Zbog demokrata. Onaj čovjek pojeo 52 kg popijeka i ne može da svari i njemu treba 7 litara dnevno Coca-Cole. I vidio Spajić da treba ogromni. Uveo čovjek akcizu na Coca-Colu da pripuni budžet. Jer oni masovno jedu i piju, ćeraju naše ljude. Ovo nije radio ni Savo Joksimović, ni ovo Kapa što radi ova gospoda. Ja nijesam protiv hapšenja. Kogod je krao, ja sam opet rekao, kogod je nešto otuđio, uzeo, treba se procesuirati. Ali ovo više nema veze s logikom nema.